evo nas u novom videu. Znači da vam se zahvalim što ste me toliko podržali. Stvarno meni je drago toliko što ste me podržali. Ne mogu vam opisati. Ja sam još novi početnik na YouTube-u. Čak nemam ni, ne znam zapravo ni koliko imam subscribe-a, vidjet ću poslije. Meni je drago što je to tako. I šta ja vam još kažem? Šta ubi? Ne znam, ne. Ovako. Znači ja se želim da zahvalim što ste me toliko podržali i što gledate toliko moje videe. A nisam planirala ovo što će se ovo desiti ovako. Brzo, naglo. Da ja postanem toliko popularan. Ja se stvarno vam zahvaljujem. Ja sam na početku toliko se prepao, ne morate znati. Ja sam se sad bojao, rekao neće ništa biti od ovog moga snimanja, poslije ću samo opisati sve videa, ali ne. Počelo mi je dosta dobro. Moj, ne znam koji video, drugi, treći, imao do sad 160 pregleda. Meni je toliko drago, ne morate vjerovati. I što se ja volko tucam? Nebitno. I drago mi, ne mogu vam opisat. Neki su me izazvali, mislim, jedan lik me izazvala Chubby Bunny sa svojom sestrom. Možda bude Chubby Bunny, ne znam. I ne znam, pišite mi kako će se zvati moj kanal, pošto sad snimamo i igrice i vlogove i puno stvari. Recite mi, napišite mi zapravo u komentarima šta želite. Mislim šta želite, kako ime moje da se zove na mom kanalu. Predložite mi i to će biti to. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!